Poštovani gledaoci, danas vam preporučujem za ove dane kad je vreme posta jednu lepu postnu salatu. Ovo je niçoise salata ili nikozija. Dolazi iz Francuske, naziv je dobila po gradu Nikozija. Francuzi je rado pripremaju i vrlo je ukusna i hranljiva. Za ovu moju salatu koristila sam miks zelenih salata, dodala sam bareni krompir, sečena kockice, zelenu papriku, svež paradajz, malo crvenog luka, soli, maslinovog ulja i to bi bilo sve. Jako je hranljiva i ukusna, ja je toplo preporučujem. Uz ovu salatu danas sam napravila jednu bosansku pitu, jer ko bi bolje napravio pitu od samih Bosanki. One su zaista poznate po tome. Ovo je pita krompiruša koju me naučila moja dugogodišnja koleginica i prijateljica Ruža. Ona je Bosanka, tako da sam i ja danas napravila pitu po njenom receptu i jako sam zadovoljna ukusom. Ja vam toplo preporučujem, napravite i vi ovako nešto i uživajte u svom nedeljnom ručku. Svako dobro vam želim, zapratite kanal ako već niste, šerujte, lajkujte, hvala na gledanju, svako dobro i prijatno.